Jimbo iz džungle. Jimbo se približava aerodromu u centralnoj Africi da bi pokupio tovar lešnika i grožđa za poznatu fabriku čokolade. Halo, Afrika! Molim dozvolu za sletanje. Da li si to ti, Jimbo? Dobrodošao u Afriku, čoveče. Sve je spremno za tvoja sletanja. Lepo je ponovo čuti vaš vesel glas, šefe. Evo me, dolazim. Ova aerodroma je sada kompjuterizovana, Jimbo. Sve organizovana na elektronike. Sve što treba da se uradiš je da otvoriš tvoja prtljažnik i čudom elektronike ostalo uradi se. Odlično, šefe. Prtljažna vrata otvorena i spremna za prijem. Ovo govori me šef kontrola. Dovezi ti slonove na pisti tovar na prostore. Šefe, baš su dobro organizovali vaš aerodrom. Ovim tempom ću vrlo brzo biti napunjeni na putu kući. Ova su moderna vremena, Jimbo. Sve se skompjuterizovalo danas. Takvi slonovi. Aha, greška u sistema. Vatra, vidim vatra. Zahtevana kompjuterska akcija. Ovo šef kontrola govorim. Pažnja za vatrena vežba, kao što objašnjeno u udžbenike od kompjutera. Da. To ne valja, šefe. Treba vam više od kofe vode da bi ugasili tu vatru. Bolje da uzletim i pogledam iz vazduha. Dok ti radila to, Jimbo, ja ćem da vidim šta ovaj kompjuter kaže za rešavanje. Ja treniram za situacijama od stručnjaka. Šefe, imamo veliki problem ovde. Veliki deo džungle je u plamenu. I vatra se širi pravo ka aerodromu. Nešto moramo učiniti to brzo. Ovaj kompjuter još pronalaze rešavanje, Jimbo. Može biti programirana od spori stručnjak. Pokušat ću da ugasim požar istovarom rezervoara za vodu, šefe, ali mislim da nemam dovoljno vode. Tako sam i mislio, šefe. Nema dovoljno vode. Treba nam stalna dopuna. Ha, imam rešenje pred oči, Jimbo. To su slonovi. Slonovi? Slonovi, pa naravno! Kako se nisam toga setio? Zato što nisi kompjuter sastavljen od stručnjaka. Eto zašto. Hajde vas dvoje, brzo se penjite, nemamo vremena za gubljenje. Spremite se za poletanje, šefe. Sve je ukrcano i spremno. Pista spremna za uzletanje, Jimbo. Ili da kažem, Jumbo, sad si pun ko Jumbo Jet si, Jimbo. Ha, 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 ova dobra. Uspeli smo, ura! Jumbo Jet je ugasio požar! Odlično, Jumbovi, baš smo dobro ugasili vatru! Jumbo Jet, vrlo smešna štos. Ha, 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 ha.